Sa gotovo svih meridijana, kontinenata, gradova, mora i planina, sa svih svjetskih destinacija, kačketi doputuju u Pirot, u dom Siniše Jelenkova. Gotovo tri decenije Siniša sakuplja kačkete i pravi kolekciju koja bi mogla da mu donese i svjetsku slavu, jer sa impozantnim brojem čuvara glave može da uđe u Guinnessovu knjigu rekorda. A kako je sve počelo? Kad sam dobio prvi kačket od pokojnog Vasića, deda Cane Vasića, dao mi foto Vasić, od tada pa onda pogledam par kačketa imam i on je tako. Počelo i ovaj, i ovaj, i ovaj. Pa mislim da je Novi Zeland. Imam svuda, svuda, ne znam tačno. Laos, Kambođa, svuda. Znači, Australija, Južna Amerika, Srednji, Bliski istok. Svaki kačket je to različito šiven. I onda kad stavite tek na glavu, vidite koliko je to, koliko je razlika od kačketa do kačketa. I onda neki možete da nose, neki ne. Međutim, svak koji dobijem iz poštovanja, tog dana ga nosim. Jer postoji neki koji je najdraži? Ja znao sam to. Postoje više njih. Između ostalo jedan mi je na glavi, ovo je sa Svete Gore. Skoro sam ga dobio od Miše i Aleksandre. On mi je veoma drag, međutim, ne mogu da ne pomenem iz Beča sam dobio Pink Floyd, moja najdraža grupa. Dobio sam ga od prijatelja iz vojske. To je taj, Pink Floyd, od Vila Civice. Kad uzmem kačket, onda tek vidim bogatstvo, prijateljstva, saradnje. Odmah asocira me na čoveka, na osobu, na prijateljstvo, na eto, malu žrtvu. Upravo čekam ovih dana da dobijem sa Severnog pola. Jedini kačket iz bogate kolekcije koji je duplikat je kačket Pink Floyda. To nas dovodi i do drugog hobija – sakupljanje ploča. Prvi gramofon dobio je od roditelja, a muzika je Sinišina prva ljubav. Eto ti gramofon i onda ja počnem ploče, rock'n'roll naravno, mislim, šta bi drugo, to je život. Ja ne znam da ne je rock'n'roll, ne znam šta bi mogao. Stvarno, jer on mi je pokretač svega, i bukvalno svega. I onda sam imao i sreće da poznajem te neke ljude koji su me uveli malo u taj rock'n'roll. Pa sam bio na svim koncertima ranije Bijelog dugmeta, od Hajduške česme pa na vamo. Da ne pričamo za hipodrom, rock spektakl i sve te koncerte, da ne nabrajam sa, ali naravno s velikim poštovanjem, kad kažem Pink Floyd, to je, znači, za mene number one. Slušam ja i komplikovanije muzike, džezavi, sve to, i tekako. U familiji su mi dosta muzičara, operska pevačica, prvakinja Beogradska opera, sestra i brat je violončelista, harmonikaš, bukvalno imam plejadu muzičara, ali rock and roll je kod mene. Bio sam dosta dugo i u duhovnoj muzici. To je i ta faza je potrebna čovjeku da bi video sa strane oslušati. I to je jedno deseta godina etno muzikom, ali posle su počeli da nazivaju sve i svašta etno muzikom, što nema veze, mislim. Baje, veze nema i to je, znači, jazz, rock and roll. Primarni posao, ali i hobi Stiki L, kako ga zna većina Piroćanaca, je fotografija.
Tako Siku uvek možemo da vidimo sa kačketom na glavi i fotoaparatom. Mene je čast velika, ogromna. Ja sam u Tivoli dole gde sam živio ranije. Imao sreću da živim u krugu između za mene tri najslavnije ličnosti grada. Ja ne znam šta da kažem. To su pokojni Cikan, fudbaler. Uf, kakve to tragedije. S leve strane, s desne strane prvi pilot Gagarin Dragan u gradu. I treći, naravno, Čika Žoli. Znači, moj idol fotografski, koga sam zavoleo fotografiju, koji mi unao tu magiju fotografije. To je nešto, sećam se mnogo puta, on iza svoje kuće imao neku prostorlicu, pomoćnu zgradu, i Čika Žoli tu uđe, dođe motorom, uđe, razvije film, pravi slike, a ja čekam da vidim šta će da iznese, da pokaže. Tu su brojne slike, mislim, Čika Žoli je legenda, sve ove najbolje fotografije, jedna istorija, to tvrdim, mnogi se kite, tuđim perem, pa ne, to je sve Čika Žolijeve, Božidar Manić Žolijeve fotografije. Zavisko jezero, okej, stari Pirot i to je sve njegovo. On je istorija jedna i meni je ta čast bila da ga lično znam i družim se s njegovim čerkama i mnogo sam ga poštovao i eto, i on mi je taj koji sam zbog... Ja nisam planirao da budem fotograf, da se bavim time. Ja sam mislio elektrotehnika, elektronika, završio sam elektrotehniku. Mislio sam da ću time da se bavim. Međutim, ne. Život drugačije, kaže, fotografija, posvesno fotografija i eto. Sad ne mogu bez fotografije, mislim. Golubovi na terasi, a ljubav prema ovim pticama datira još iz detinjstva. Jednom prilikom meni telefon, kaže, budi kući, ja sam kući, i dva prijatelja, Bonta, kaže, donesu mi jedan par prelepih sentineta, čisto simbolično, i onda ja, eto, od tada, imam dva, tri parla, ne znam kako kad. Pa, golubove čuvam 12 godina, 13, tu. A, inače, zaljubljeni sam od uvijek bio, znači, divim se golubove, ne znam što. Valjda je što su oni su mnogo porodični, golubovi. I oni ne menjaju ljubavi svoje, oni se i čuvaju svoje mlado i, mislim, imaju lepu priču, kad se vole se, čačkaju se, non stop su zajedno, uopšte ne. I meni to interesantno, ne do sada. Da se vratimo na kačkete. Planira se otvaranje izložbe kačketa Siniše Jelenkova. Tada će možda i znati koliko ih zapravo ima. Brojne ljubavi, čista duša i osmeh karakterišu Siku. Dobar je domaćin, komšija, prijatelj, a ume i da obraduje pripadnice lepšeg pola. Tako je jedne godine za 8. mart kupio 100 karanfila i poklonio ih Piroćankama. Džentlmen i dobar čovek se ne postaje, nego rađa. A da li je na pomolu neka nova, peta ljubav? Čeka mi.